I to pored tebe. Je li to da imaš dokaz ko žene da se vjerote? Čekaj, bre, stani, bre. Tebe Vukšuću posle, kad bude pauza. Na kraj, kad je najslađe. Klim ovaj žvizne kraj, ulazite u krupan kada. A kao je igramo, bre? Prijateljska. A proti koga? A proti večiti rivala. Čitu. Ko ti je večiti rival? Znači večiti, večiti, večiti. Čekaj da vidim, nema pojma. Globoder! Dva, tri, i to smo vodili po LVN. E, moram mi lajko stranicu. To je Mačkovac. Globoder, koliko vaš ima iz Mačkovca? A? Što igra ovo? Pa ima dva, tri možda. Pa to nije Mačkovac. Dobre, dva, tri, jedan, dva... Ne, ima Boga. Ne, ba, ništa. Vratio se Steva? Koji Steva? Lepo si Drago će igra. Drago što? I Miljan će igra. Neki srate meni koji slavim. Još i ocu da vrate i fantastična četvorka ponovo igra. Fantastična četvorka, Joca Jevtić, Miljana Tanasković, moj komšija Darko i Miloš Starić. Kad su oni igrali, tu niko ne gledali. Zoran treba da igra kod nas, bro. E, da znam. Pa, šta da mu radim? Nisam, ja šestor šta. Ja i jedan se, ili dva jedan, tako ono. Ovo deca sve iz Lobodera, a? Ima ovaj mali Bresnopoja, Džatić i ovaj sedmica, ne znam čiji, ovaj levo krilo. Vidiš ovaj što ima lopta sam. E, ima dva, tri, nisu. Ali, nisu svi, ali 90% izgleda. A dobro, ovaj jedan mali iz Bresnopoja, to računa i to im kolonije. Ej, jedan ti. Offside! Jeste, jeste. Bio, bio, ušao, živi ti. Pa pre nego što ušao, živi ti. Pa gledaj malo. Ne, znam sve, mi su nogi izlepiš. Aj, ali budi realan. Jeste. Studija! Već bi u offside. Ako Aca kaže da offside, ja verujem da offside. Boba ti dva put sudi. Kako, Boba dva put, očigledan offside. Ako bude povoljan rezultat, prvo te misli. Aco? Ako bude povoljan rezultat, prvo te misli, idem na Rivaša Markama. Ja vidio, živi ti. On neće ulete ovom da mu dalo. To znači, ako izgubimo 1-0, idem da gledam. Može čak i ako izgubimo 2-0. Samo da nađem kartu. Ima da gremi Maraka. Brate, povredila mi se dva glavne igrača. Čuti, snimaš, čuti. Pa će se čuješ i ti. Če ti zađe glas, nije ti učuješ. A ovo ćeš ti cijene, stvarno? Ti snimaš, ti. Puj, ja znam. A, ovaj bre, mali ovaj Bakula, Jovičić, zadnji vezmiš, došao, čovjek. Zvezde, i povredio se levi bek ovaj Rodić na treningu. A izlomio ga Drinčić, ovaj vaš grobar, a? Rodić, juče na treningu. Jeste. Polomio srednji prst na nos. Kukušicu za mladu organizaciju proti Engleza. Ja sam gledao i proti Makedonije i proti Engleske. Ali ne znam da li igrao on taj. Igrao, bre, Rodić. Sad će se bio kapitan onaj Medović, četvorka, onaj što igrao za Vojvodinu. Igrao, branio golman onaj Aleksić, što branio Spartak, Suboticu, ne znam. Bio trener onaj Zvezdina i Mourinho, Janković. Ona ga mrzi, ne mogu ga smisliti, onaj mi Zvezdu saranio. Pa nije on Zvezdu, to ti je upravo. Ma nije on. Onaj nije vaš trener. Onaj uništio Zvezdu, uništio Mechelen, Standard Liež. Onaj najveća trenerska prevara iz Srbije u zadnjih 20 godina. Nego mora trenirati, njemu otac onaj novinar, Bob Janković. A kumu ovaj... A zna, ovaj, a novinar isto, Milojko Pantić. Dobro, ali toga on mora da ima i nekog van, on sve u van tamo u Liježu. A zna i ove mafijaše što povezali se. Ramadan i kompanija. Nađeš vezu. A jebi ga, vas pa falađe. Izašao si na Instagram. U 5.29 u nedelju izbacio Steva Dragoša sliku. Porna bre. Iz lava, ti si zažmurao jedin. Ti, Filip, Steva Dragoša, vas tamo 5-6. I snimao da je RDK live. I zvala ti tamo nešto u 6-7. Samo sam ja gledao, ko maš drugi. Ne da dođe. A još čuo sam na 10 mjesta da dobujete. Češ ti s njim stvarno posao? Daj još. Hoću, na kraj, kad ovaj cudi. Mi idemo pre kraja. Misli da ću ga ja... Gdje ćeš slavio? Napisao 5 komentara na stranicu i nije došao. On čovjek hoće gledati na arenu. On kad nema prenos na televizor, njega to ne zanima. Ta šamar košta 100.000 i zatvoriš. Ima Vukša u subotu, čuješ, na Jakšu. Temić, Vararin, Dinamo, Vranje, generalna proba. Temić je da igra sve utakmice, prvo delu prvenstva ovamo na Jakšu. Čuti, gledam utakmicu.
Mora ćutim. No. Ove pa tebe kup već se igrao. Mislim trebali smo da igramo. Predeljeno. Ne, u vidu stali. Oni su stali ljudi na domaćem terenu. Pusti nas. Pa ovdje Knez Lazar, Vladan Vinić i kompanija. Sad, čekaj, sad u nedelju treba se valjda igra ponovno kup. Četvrtfinal. I onda posle počinje Liga 19. Dušan radi u drugu, a Stefan otišao kupci. Oni jure sad zonu. Njih drži ovaj brat od Batosanca. Ispali u kupu 13. aprila iz Lomnice, kuće izgubili zonu. Ona Lomnica, brate, jako zemlje šalja igra tamo, cijel život. Kovre. Ha? E. Oni dva ranga, tri gore. Je li bre, da je ovaj mali kin što nije došao? A, on je otišao kupca. Ej, bre, dižemo lapu. Ja sam otišao da budem pomoći trener Mourinho u Manchester. Tempa za beton ligu. Imamo dva najbolja glavna ligi. Rijele i Dida. A oni da, no. Konkuriš u Vicu. Registar nije u Vicu. Evo ti Dida igra, čekaj. Kako je ovaj dvojkom što igra za nas? Za? Za nas. Čak da ga skrozira. Ne, 15-ica. Taj ti je neki igrao za Vinograd za Genš. Dobelje. I Keža došao iz Čitluka i to ti je to. Došao, Rile vratili ga. Svi ostali Kud ja znam, obri taj skal da ne voci. Da, nije za nas. Marko je kim bi trebao, njega nema. Ili Dule. I ovaj mali. Marko, bre. Ovaj, ne. Ne, taj ima. Ne možemo da je bonus. Ovo, znaš koji je bonus? Strahinj, ovaj mali pepijac iz Lukavca. Oni zašli. Onaj mali devete, špic. Eno ga na klupi, tamo levo sedi. Bravo. Bravo, ništa. Bravo. Dobro, lepa. A dakle je mali dečko, se mi coje? Ne znam, brede, nije. Ja ne znam kako je. Ja prvi put ga vidim sad. Daj mu je, de vraćaš, kurac. Ajde u pičku, mati. Igaj bez ta širiška ruke, bre. Ako imaš još... Šutaj to na prvu. Živi je gotovo, ja ga nisam vidio 100 godina. Ja sam ga vidio na svadbu. Ajde, Lado, sviđu malo, Lazo! Bravo, bravo! Ja li Vukša? Morate pitan kad se već tu, pošto se ne vidimo. Si uperis o to kolano tu. Pa ću periš? Čuti, nemoj to ide uživo, šta ga to pita. Nije uživo, snimak, na YouTube. Pa ću zaboraviti neviđan čoveka. Pa na, sad si na što ga pitaš. Hoće zaigraš posle sa starom kad te briš? Hoće. A operiš se, onda ti ne bilo još godinu dana operaciju. Što ti čoveka, šta ti je? Kaži. Koliko? To se čuje, čak. Čuje. Ajde, ovo što se čuje. To se čuje. Ajde, ovo se čuje. Sve vre, normalno. Dale.
Dođi ovo. Naš sam poziciju, gde ću se. Evo je. Nije bilo ovo se bilo, ne? A gde Njuse, on igra više? Igrao, igrao prošlo. Isto protiv nas igrao. Možda radi danas. Ovo je offside, čist. Aj ovo, lo jesi. I pa je malo pre bio živni ti. Ali profesionalno gledano jeste. Gde si ovo razumeo? Ovo je najbolji igrao ovako bre. Ko bre bio za tebe? Bio za tebe bre geni bre u škole. Koji bre? Ovaj. Što ti? To ne priča nešto. Ti razi ima škola suda. Vidi, ti gori od njega. Što bi rekao Prle, ja sam imao kjet iz matematike, ali sam koko Nemce, to ti ovo. Možda imaš, da budeš najgori džak, ali da znaš da igraš ovo.